Super Radio predstavlja. Dobro, dragi prijatelji, 3 sata, 14, odnosno 12 sati i 20 minuta. Na mom satu je 8 i nešto, na ovom ovde na kompjuteru 3:19, pa sad vi izvucite iz toga koliko je sati. Temperaturu bi možda rekao Boban, ja neću, ja sam Marijana Prokopović, a danas imam čast da radim sa devojkom koja se zove, nije Slađana Milošević, ona je Aleksandra Milošević, skoro pa kao Slađana Milošević, međutim, sad bih rekla on će puštati dobru muziku, ali neće. Ali će zato puštati dobre momke iz dobrih vibracija, oni su sa nama danas i oni će odlučivati o tome šta ćemo mi da slušamo danas. Ja ću samo kažem sad vi, pa onda ja, pa sad vi i tako dalje. Dakle, Nemanja, Dušan i Branko su sa nama. Dobar dan, narode. Dobar dan. A tu je gitara. A možemo da čujemo se onako, čisto da ne kažu da nešto izmišljamo. Evo i ona. Zdravo, gitara. Prisutni smo. Imaćemo mi neke goste danas, ali pre svega bit će dobre muzike. Zašto su i momci sa nama danas ovde, čime se oni bave i zašto baš oni odlučuju o muzici u naredne 2 sata, o tome ćete dakle slušati i saznati već posle prve numere. A sad ćemo slušamo, kog da pitam? Baš ću Branka ću da pitam. Sada ćemo slušati Riblju čorbu i Nemoj srećo, nemoj danas. Vidiš, inat pesma onako o ženskom inatu, ja ću baš da, kada si mi rekao nemoj mene, tebe ću baš. Dobro, kasnije ću maltretirati više Nemanju i Dušana, ali ajde sad da slušamo ovu stvar. 3, 2, 1 i... Dan je tmuran, ja mamuran, nemoj srećom, nemoj danas, da ispravljaš krive drine, možeš doći do istine. Pusti lađe neka tonu, daj mi sodu, bikarbonu. Ti si kriva zbog mog piva, nemoj srećom, nemoj danas. Mi smo danas, blago meni, poprilično promašeni. Ima mnogo loših dana kod ljubavnih veterana. Mi smo eto blizu kraja, jedan korak od očaja, čuvaj malo nade za nas. Nemoj srećo, nemoj danas, nemoj srećo, molim, ma nemoj danas. Bolje spreči ružne reči, nemoj srećo, nemoj danas. Naše greške u tišini nisu još na površini. Mene neki đavo tera, skuvaj kafu bez šećera. Mi smo eto blizu kraja, jedan korak od očaja, čuvaj malo nade za nas. Nemoj srećo, nemoj danas, nemoj srećo, molim, ma nemoj danas. Ma pusti me, jer sam ti lepo rekao, molim te pusti me danas, nemoj da me diraš. Nemoj da me diraš, nemoj. Mi smo eto blizu kraja, jedan korak od očaja, čuvaj malo nade za nas, nemoj srećo, nemoj danas. Evo te aplauze. Narode, znate ono kad neku pesmu čujete 1000 puta, aj možda ne 1000 puta, pa ne biste se usudili da sami nešto puštate, ali kad je čujete uživo, ono baš onako dobro. Je meni baš bilo dobro. Hvala najviše, drago mi je da vam bilo. Hvala dobre vibracije, što ste doneli dobre vibracije. Uvijek. Sad, ja moram da se izvinim, zato što sam predstavila gitaru, ali sam previdela i ostale instrumente. Ja se izvinjam, dobar dan i usnoj harmonici.
Da, i dobar dan ovoj zvečki, da. Imam i ja jednu, mislim više, ovo što imam klince. Mogla sam znala da ponesem, čovječ, ali ne biste me pustili. Hvala vam puno na ovom izvođenju. Kažete mi, jel ova pesma negde naslučuje šta vi inače izvodite? Pa može da se kaže tako, u principu nama je, mislim, poenta je da mi dobrom muzikom malo, da kažemo, dignemo svest o tome da se previše loše muzike stvara, da vrednujemo ono što je staro i što je nekada predstavljalo, da kažemo, ono najpozitivnije narodu, znači to je bila muzika koja prvenstveno ima smisla, ima teksta, a i plus tom muzikom pomažemo onima kojima je to, da kažemo, potrebno. O tome ćemo kasnije da govorimo, imamo dovoljno vremena, imamo 2 sata, pa pomalo. Da, definitivno da, pa na slučaju generalno, jer poenta je da sviramo nešto veselo. Pa super, mada ja moram da kažem, ima dosta dobre muzike danas i neki mladi bendovi prave stvarno dobre stvari i dolaze da kod nas i sviraju. Odlično. A kako reaguju ljudi na ovu vrstu muzike? To mi sad, ja kažem, slušajte dobru muziku pa pustimo nešto u tom fazonu, a ja se pitam ko si ja da kažem da je to dobra muzika. Mislim, kako drugi ljudi doživljavaju ovu vrstu muzike? Zastanu, igraju malo, sramote? Pa, u principu, drago im je da čuju takvu vrstu muzike, jer se na neki način ta muzika vraća, da kažemo, u život, jel te, pošto sve je to danas u principu u našem društvu, da kažemo, zastarelo ili većini se to ne dopada, posebno kod mladih ljudi. Uglavnom su se fokusirali na neke nove stvari, ali naša generacija u principu voli ovakvu muziku, konkretno mi koji smo u vibracijama volimo ovakvu muziku iz prvenstvenih, da kažemo, razloga, jer zanimljiva je, tekstovi su više nego pevljivi, melodije su jako lepe i simpatične, to je nešto što je živelo, što živi i što će da živi i dalje. Ja mislim, barem mogu da kažem recimo da ćemo da teram porodicu moju, jel te, da sluša istu muziku, iako će biti neko drugo vreme. Dobro, a za početak volim neke dečije pesmice i ne budim puštaš ostalo, sami će da izgrade valjda nešto. Naravno. Odlično, gde se inače vi nalazite najčešće? U kom delu, pošto evo, možda vam nisam rekla, ali momci iz Dobrih vibracija su ulični svirači, ali ne neobični ulični svirači, oni su vrlo neobični, mada su meni svi ljudi koji sviraju na ulici vrlo neobični i super ljudi, ali ovi su specifični, ali to ćete kasnije, o tome ćemo kasnije. Kažite mi, gde se inače nalazite? Jel određujete to namenski, gde ćete se parkirate? Pa do sada smo se uglavnom parkirali na Trgu Kralja Milana. Uglavnom, najveći broj akcija su bili preko puta Branković pekare, ali ovaj put, kao i pre godinu dana, nećemo moći tu. Morat ćemo i za konja zbog Teski, zato što zauzeli su nam mesto koje je inače naše, ali nema veze. Bićemo i za konja i tamo ćemo da sviramo. Aha, dobro. Kažete mi, kako birate ta mesta? Jel to, mislim da vam neko dozvoljava da baš tu se parkirate, kao što smo malo pre rekli, ili ne znam, gde je prometnije, gde prolazi više ljudi i tako dalje. Kako birate te lokacije? Pa, uglavnom tražimo mesta koje su, da kažemo, prometna, gde dosta ljudi prolazi kako bi što više njih moglo da nas čuje i da podrži našu ideju. I u principu, za sada uglavnom smo pravili kod, da kažemo, što je moj kolega Bane rekao, kod konja, znači tamo onako ljudi dosta prolazi, uglavnom tokom leta recimo konkretno su najposećenije svirke, tokom dana prođe ne znam nija koliko stotina ljudi i zastanu, slušaju nas, pevaju sa nama i to je ono što nas čini srećnim, ali mesta kao što ste rekli gledamo onako gde je puno, da kažemo, gde ima dosta ljudi. Gde je prometno prolazno, zato što poenta je iskupiti što više sredstava za te ljude kojima je potrebno. Pa upravo zbog toga prometno mesto. Normalna stvar. Mi smo na primjer imali problem oko tih uličnih nastupa, s obzirom da, ne znam, iz jednog kafića su nam pretili što puštamo takvu muziku. Naš tonac jedva izvukao živu glavu. Jedna baka nam je rekla, znate vi da rasterujete ljude tom muzikom, a zato jedan dečko peva uz hladno pivo, verovatno neočekivano da čuje tako nešto u Obrenovićevoj, odnosno Pobedinoj ulici, ne znam ko je kako zove. Jeste imali vi nekih neprijatnosti zbog odabira pesama, na primjer? Zbog odabira pesama nismo imali neprijatnosti, ali smo imali neprijatnost taj je bilo pre godinu i po dana, kada nam je prišao organ javnog reda i mira i probao da nas pomeri, ali
Mi smo tada malo možda pogrešno postupili, ali svakako nismo želi da prekidamo i na kraju se pomerio, popustio je on. Ali više nemamo tih problema zato što sada i prošla akcija je bila prijavljena, a ovo je prijavljena sada akcija još u petak, što je 4 dana ranije. I prošli put kad sam gostovao ovde sam rekao to, ponovit ću ponovo za sve ljude koji žele da se aktiviraju. Šta god hoćete možete da organizujete, ali samo da prijavite u SUP-u 2 dana ranije. To je jako bitna stvar. Najbitnija stvar, zato što na taj način ne mogu ništa. Samo mi to zamerio policajac ili ne? Pa da, nije bilo prijavljeno. Što se tiče policije, mora svaki skup da bude prijavljen. Ali to nismo u tom trenutku znali, pa je zbog toga došlo do problema. Da, dobro. A i delujete sumnjivo, da vam kažem. Niste prvi koji nam to kažu. Pa eto, znači, opšti utisak. Moj lični utisak je da meni prijelo ono od malo pre, pa bih ja da ponovimo. Ili može, a? Može, naravno. Ajde, nas čuju komšije. 3, 2, 1 i... Probudi me sunce kroz prozore mrljave musave. Oblačim se žurno, kafu pijem, nestajem. Trljam oči sanjive da mi ne bi zaspale. Vrata guro nervozno, ptice gledam slobodne. Odlazim dok još drugi spavaju. Koraci ločnikom odzvanjaju. Odsvrćem se okolo, gledam puste ulice. Krećem stazom poznatom, puštam misli slobodne. Odlazim dok još drugi spavaju. Koraci ločnikom odzvanjaju. Na obali začaranja sanjarim, kao lađe velike kad oplovim. Došao trenutak da mi pustimo mali reklame, jel? Šta mislite? Svima iskoristimo Što da ne? naše dobre vibracije. Pa se vraćamo za koji trenutak. Prijatelji Super Radija. Antologijski roman ovenčan Ninovom nagradom, potresna priča o ličnom stradanju, razaranju nacije i propasti Kraljevine Jugoslavije. Čizmaši, Dragoslav Mihajlović i Vaša Laguna. Hoću sajt da svi znaju za mene. Budi brži od konkurencije. Registruj svoj domen i obezbedi mu siguran hosting. Ali nemam domen, nemam ni hosting. RS, KORS ili kom domen. Odluka je tvoja. Ninet, RS 018 41 55 055. Registruj odmah. Ninet. Savez studenata Pravnog fakulteta Univerziteta u Nišu vas poziva da uzmete učešće u akciji Kosmetu na poklon. Humanitarna akcija koju organizuju studenti svih pravnih fakulteta u zemlji sa ciljem pomoći ugroženoj deci na Kosovu i Metohiji. Svako ko želi da pomogne može u kancelariji Saveza studenata Pravnog fakulteta u holu zgrade svakog radnog dana od 10 do 14 časova da donese odeću, obuću za bebe, pelene ili neke paketiće, odnosno slatkiše ili igračkice. Budi i ti prijatelj Super Radija. info@superradio.rs.
Dobro, 12 sati 34 minuta. Sa nama su momci iz mogu da kažem, benda Dobre vibracije. Ste bend? Pa ne, više skupina građana. Skupina građana? Družina slobodnih umetnika. A lepo ste se skupili i organizovali. Mnogo mi dobro zvučite za skupinu. Tako, neformalno. Trudimo se da budemo usklađeni koliko toliko. Dobro, a što ste se zapravo skupili? Pa eto, prvenstveno ideja celokupne organizacije je da se pomogne ljudima koji su, da kažemo, finansijski i uopšte u svakom pogledu loše situirani, koji loše žive i da mi dobrom energijom, dobrim pesmama njima na neki način pomognemo da se to za njih obezbedi i da se to kasnije njima prosledi. Uglavnom, to je mislim da čak i Bane govorio u prošlom gostovanju, da sav novac koji skupimo ne uplaćujemo ni u kakve fondove, niti bilo šta, već dajemo direktno onome za koga sviramo ili u nekom slučaju neko ko ih predstavlja. Znači, nikako ne dajemo drugim fondacijama pa kao čekamo da ne to proslede. Takvi smo i to smatram da je jako dobra osobina, da kažemo, grupe, da sve dajemo direktno. Imali smo, recimo, ove godine, akciju za jednog momka, imali smo tu, da kažemo, sreću da je njegova tetka bila tu da nas sluša i ona je dobila sav taj novac koji će njemu, verujem, dosta pomoći. Momci, koliko imate godina, ako nije tajno? Ja imam 21. Ja imam 22. Ja imam 25. U prosjeku 23, je li tako? Tako nekako. Ako mi je matematika dobra. I dalje mi nisi odgovorio, puno toga si mi rekao, niste mi odgovorili zapravo na pitanje, evo čovjeka koji najviše usta koristi oko Dušane. Zašto ste uopšte odlučili? Mislim, sad rešili ste, eto, pomoći, vas nešto konkretno motivisalo? Ste prvo možda rešili da nekoj osobi za početak pomognete? Pa da, prvenstveno je to bila akcija prva za Tijanu, još 2013. negde marta. Pa je tako sve krenulo, jel te? Koliko ljudi do sada dobilo vašu pomoć? Pa više od 10 sigurno. Svakako sve te informacije imate na našoj stranici Dobre vibracije iz Niša. Pa dobro, sad oni, mnogo su lenji ljudi koji slušaju, vole da čuju takve stvari. Ima i nekih snimaka tamo. Jeste se pokajali što ste nekom dali, a nekom niste? Nikada. Ne, apsolutno ne. Nikada. Znači, nama je prvo najvažnije da se stvarno pomogne onima koji je to najneophodnije i nama je drago da možemo u ovakvim vremenima da dobrom muzikom to i učinimo. Na bilo koji način. Na bilo koji način. A kako vaši prijatelji gledaju na to? Mislim, što niste izabrali da skupljate, ne znam, za iPhone 6, na primjer? On je sad nešto aktualno. Što bi se reklo, male stvari čine srećnim čoveka, tako je, mislim da i u ovom slučaju. Nama nije bitno da mi sad imamo neke fancy telefone ili tako nešto, gledamo da se stvarno prečije, ja mislim, nečiji život i nečije zdravlje i nečija sreća, nego da mi sad izigravamo tu ne znam nija šta, tipove sa skupim telefonima, ali tako to. Iskreno, niko iz grupe takav nije, ja sam ponosan iskreno što sam deo ove ekipe. A samim tim što sviramo i nas to čini srećnima, tako da je i to dobitno. A sad malo i da se našalimo, realno kad bi izašli na ulicu rekli bi danas sviramo za njegov iPhone, teško da bi nam neko dao novac. A volimo da sviramo, a i ovako pomažemo ljudima. Upravo. Da, to je tačno, ali postoje ljudi koji kažu da čine, skupljaju za nešto dobro pa potroše nešto, bilo je raznih slučajeva. Kako se to odražava na ono što vi radite? Jel postoje nepoverenje ljudi da ćete vi zaista to date nekom? Ne znam, mislim da to baš ne obaziramo previše. Mi ipak radimo za plemenite svrhe i to je nama najbitnije. Tako je, znači gledamo da radimo ono zašto smo se okupili, a tuđa mišljenja, dobra ili loša, nisu nam toliko važno, je bitno da mi akciju sprovedemo do kraja i da se sve to dobro završi. Dobro, imate mudrost ljudi od tako 40 godina, to negde shvate otprilike neki malo ranije, ali vi baš dosta ranije. To je vrlo interesantno. Branko, prekinula sam ti, izvini. Pa ne, samo palo mi na pamet nešto. Baš što se ga tiče tih sumnjičavih ljudi. Evo, sada pozivam sve ljude koji su sumnjičavi, koji ne veruju u to da novac ide u te svrhe, da posete našu Facebook stranicu, da prelistaju slike i onda, ako uspemo da ih tim slikama koje će vidjeti tamo uverimo, neka dođu i neka daju po, šta znam, 50-100 dinara, koliko mogu. I eto, da znaju da neće da ode na nešto drugo. Branko, još jedno pitanje negde za vas, možda sve, ajde, ne samo za Branka.
Jel to može ili nekog drugog? Možete za sve, nije ti najmanje koristiš usta. Tako dok tamburaš, tako da oni pevaju, sviraju usnu harmoniku i tako dalje. Ali šta mislite o tome da napravimo još jednu pauzu? Znam da vam treba kiseonik, verovatno, sam se ja malo postarala za to. Da otvorimo još jednu muzičku numeru, a onda negde da završimo priču sa vama, ali ne i muziku sa vama, vi ćete svirati sve vreme. Do kraja, do 14 časova. Ili kako ga ja cenim do 16 i nešto. Kako ja gledam na sat, ali čujte, jedno su pitali, je li ima ono ošte kalendar? Sad o satu i da ne govorimo. Šta ćemo sada čujemo? Koju pesmu? Sledeće numere je od grupe Šarlo Akrobata, naravno Ona se budi. U našoj izvedbi. U našoj izvedbi, tako. Pa dobro, pa u njihovu izvedbi vrlo često slušamo ovde svako malo, tako da čujemo nešto drugačiju izvedbu, može? Naravno. Krećemo, jel? Počni ti obevaš. Ona ima 18 godina u junu i ne zna šta da radi kada završi maturski ispit. Ljudi su vrlo zlobni dok gledaju njene grudi. Ljudi su vrlo zlobni dok gledaju njen ten. Ona se budi, ona se budi. Celoga života nečim joj pune glavu. Lutkice, krpice, suknice su stvari za devojčice. Igrati lastiž ona nikada nije znala. Skuvati ručak nikad nije bila njena stvar. Ona se budi, ona se budi. Ona nema nikoga da je kaže ti si moja, ti si moja, ti si. Ona nema nikoga da je kaže ti si moja, ti si moja, ti si. Ona se budi, ona se budi. Ona nema nikoga da je kaže ti si moja, ti si moja, ti si. Ona nema nikoga da je kaže ti si moja, ti si moja, ti si. Ona se budi, ona se budi, ona se budi. Bravo, momci, još jedno. Hvala. Ne sam da kažem da je ovo bolji izvedba, to ne smem, znači stvarno će me smlatiti neko. Ali je neponovljivo svakako, ovako više nikad niko neće moći, kako ste vi sada. Mi uvijek sviramo tako. Da, to mi se sviđa. Standardno, standardno. Da, u Nišu 6 stepeni, nedostižnih 16 u Negotinu, 15 u Zaječaru, ali slušajte, pa možemo biti nezadovoljni do sutra, kažu da je sumaglica kod nas, ja kažem više susmogica neka, to je moja neka sad komanica, ali koliko vidim napolju vedro vreme, lepo, fino za šetnju. Hoćete li vi biti negde danas, ostavim na Super Radio?
Pa, jeste planirali? Pa, iskreno, onako, nikad se ne kupljamo, da kažemo, pred takvih akcija, svako je ono na svoju stranu, sprema se onako na svoj način. I ono, trudimo se da svako svoj deo što bolje pripremi, da to bi u javnosti lepo zvučalo. Dobro, hoćete u javnosti biti, na to mislim danas. Pa, trebalo bi da budemo na bankeru nešto malo, kratko i to je to. Da svirate ili da pričate? Ne, samo da pričam. Samo da pričate, dobro. Pa dobro, rasvirat ćete se kod nas. Poslaćemo im snimak neki. Mogu da puste nešto između. Narode, jel vas neko odgovarao od ovog što radite? U smislu, ne mislim da kažem nemojte to da radite, nego dobro bre sinko što sad ideš tamo da sviraš, što ne ideš, ne znam, da radiš nešto od čega ćeš da zaradiš, nego ti sad moraš da tu pomažeš ljudima i da budeš human i tako dalje. Jeste imali takvih situacija? Pa mogu da kažem da sam naišao na par, tako reći, nevernih Toma koji su sve to sumnjali i rekli su kao nemate potrebe to da radite, to nikad neće stići do onoga za koga svirate. To je čisto kao gubljenje vremena. Ja sam mu rekao, slušaj, znači ja to sviram zato što znam da nekome treba da se pomogne, ja sam ispunjen time što nekome stvarno pomažem na svojstven način, a to što ti misliš to je tvoja stvar, ja znam da sve to ide u prave ruke i da tu nema greške. Verujem da i moje kolege imaju slično mišljenje, ja reći ću vam oni. Zaista niste imati podršku, ajde da okrenemo na drugu stranu, ili vas podržavaju u kući? Da, apsolutno, pa čak i roditelji dolaze na svirke, većine od nas, i roditelji, i prijatelji, i drugari. Do sada činjenica da nismo imali neku preveliku medijsku podršku, da kažemo, do skora, recimo od prethodne akcije je baš onako počelo da sve to deluje jako, jako ozbiljno. I da, imamo u medijima svoje predstavnike, konkretno Branko je za prošlu akciju gostovao isto, mislim, na bankeru. Da, kod Nataše. Kod Nataše, tako je, rekao je sve šta i kako i boga mi mogu da kažem da je to urodilo plodom na neki način, jer prošla svirka je bila dosta posećena, da kažemo, bilo je jako puno ljudi koji su igrali, pevali sa nama. Najviše me raduje kada vidim malu decu da dođu igraju tu pored nas, to je nešto prelepo da se vidi stvarno. Da, dobro što si me podsjetio, sad ova svirka će se malo razlikovati zato što će imati nešto novo. Ovaj put će nam se pridružiti umetnici koji će raditi portrete ljudima, kogod bude želeo može da dođe, odradit ćemo se portreti, ono što bude dao za portret će isto ići u humanitarne svrhe. Fantastično. A kažete mi, koliko vas ljudi pridružilo u toj vašoj misiji? Mogu slobodno tako da ne nazovem, posle svega što ste radili, definitivno jeste. Pa, broj ljudi nikad nije zvaničan, dakle, uvek se neko priključi nov, s obzirom na mogućnosti kako već stoji sa vremenom i sve to, pošto većina nas ili studira ili neki čak i rade, pa s obzirom sa tim kako stoje sa vremenom, dolaze kad mogu, jel? Tako da, uvek ima dosta, uvek ima više ljudi nego prethodni put, što je dobro. Što nas je više, to bolje. I taj broj malo varira. Naprimjer, organizatori, ljudi koji su započeli celu priču dobrih vibracija su sada roditelji, pa ne mogu da prisustvuju, ali imamo njihovu podršku online, preko interneta, od kuće pomažu. Dobro. Pa dobro, to je neka vrsta podrške. Svaka podrška, svaki vid podrške je više nego dobro došao za ovo što radimo. Ako bih vas sad pitala da na blic se setite samo jednog trenutka, da verujem da ih je više, stvari koje vas motivišu da i dalje to radite, sećate nekog trenutka kada ste shvatili da ste uradili nešto zaista dobro? Pa, jeste, čovjek se osjeća srećnim, ja sam bio lično motivisan kada sam saznao konkretno za neke slučajeve koje smo svirali, da sve kreću stvari nabolje i u principu bilo mi je jako drago kad sam saznao, rekao sam sebi, bravo, uspeš ti da pomogneš nekome, ispunjava to, znate, čovjeka, lepše se osjećate kao osoba, znate da ste nekome ulepšali život, makar malo. Isto je jako lepo kada god nam se preko Facebooka javi osoba za koju smo skupili novac. To je najveće. Ti se sećaš neke konkretno da ti ostane sećaš? Naprimjer, za zadnje akcije Stefan nam se javio. Zahvalio nam se za pomoć i to je to. Odlično. Dušane? Pitanje je bilo za sve vas. Pa da, također isto, baš to mi je prvo palo na pamet što je on sad rekao za Stefana. Mada nije se meni direktno javio, nego na grupu. To ste direktno vi.
Dobro, ljudi, vi ste neka vrsta modernih heroja. Ja ne znam jeste popularni kod devojaka takvih heroji. Su oni aktuelni danas, takvi heroji. Obično i u filmovima kad spašavaju sve živo, rade neke dobre stvari, onda su cool, ali obično ih igra neki nabildovani momci. Vi očigledno niste gledali Spider-mana. Tako nekako. Pa recimo da imamo, da kažemo, neku vrstu popularnosti kod malo starih devojaka, ne naše generacije, pošto, pa reći zašto, one, recimo, dosta vole muziku koju mi volimo, ali ove mlađe generacije, znači to nikako. Jeste razmišljali o nekom remiksu ovih pesama koje radite, pa nešto onako da, ne znam. Verovatno da smo u nekom DJ klubu da pravimo mikseve na ove pesme, verovatno bi bili još popularni, ali s obzirom da više volimo ove staromodne instrumente, nismo baš toliko, da kažemo, u žiži javnosti. A dobro, bit ćete. Nadam se. Bit ćete, u suštini, ova naklonost starih devojaka u ovim godinama koje su vaše, to sasvim okej, prirodno, normalno, tako da nemojte mnogo da se bojite. Samo vi širite ovu vrstu muzike da, eto, ta deca, bar koja dolazi i prolaze, da negde nauče da im uđe trvić u uce, pa da slušaju sutra da nešto kvalitetnije, bolje. I možda sami stvaraju nešto. Momci, neću više pričati s vama, možda mi nešto padne na pamet pa vas do kraja pitam, a da ste vi toliko jaka priča da je trebalo da vas ostavim za kraj, sad će svi negde biti bledi, bit će im teško da zainteresujem ljude za ostale, ali ćete biti tu da nas podržite dobrom muzikom. Hoćete sad nešto da nam odsvirate? Šta bismo evo, nekada kolega Bane pravi. Daj sad meni. Kolega Bane, dok se oni ne smisle šta će to biti, vidite se spontano, skroz. Ja mogu da vam kažem da ćemo imati goste u studiju za koji trenutak, dakle odmah nakon jedne muzičke numere, a oni su digli palac gore, i to sva 3, tako da, dakle, može kreće pesma za koju ja ne znam koja će biti, ali eto što da me ne iznenade i vas. Jedna jako lepa i, da kažemo, malo brža numera. Ajde. 3, 2, 1... Ti mi gledaš u dlan, kažeš prava divota, vidi se jasno kao dan, dugačka linija života, a mene šalju u rad, užas i strahota, ako mi pome vrat, kraća je linija života. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. Nikog ne poznajem tamo, ni tuđega, ni svoga. Oni mi kažu pucaj samo, a ja ne znam u koga. Guraju me u stroj, na glavu mi se penju. Ja nisam čovek, ja sam broj, ja postupam po naređenju. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. I meni je vredan. Meni je vredan. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs